I bez obzira na zanimanje kojim se bavimo, svako od vas, od učenika, studenta pa kasnije do profesionalaca u nekim svojim poslovima, stalno zaboravljamo na komunikaciju. Zato što mislimo se to podrazumeva. Pa se onda probudite ujutro, krenete na ispit. Jel ima studenta ovde? Ima. Dođete lepo na ispit, neispavani, zato što se ispit naravno sprema noć pred ispit, kao i svi što smo tako radili. I potpuno vam je normalno da profesoru svom odgovarate sa neprobuđenim mišićima lica, sa usnama koje ne mogu da oblikuju glasove pravilno, pa vas on pola ne razume, pola vas razume. Isto tako, u današnje vrijeme, evo, stižu nam izbori. Ovde vidim da su većina punoletni. Neki će glasati, neki neće, zavisi od vašeg izbora. Ali isto tako neki koji su se za te izbore spremali noć pred izbore, nam se krajnje neodgovorno pojavljuju u medijima i objašnjavaju nam svoje političke programe da su to tako i da su to ovo i da je to možda baš najbolje da za njih da glasamo i ovako i onako i ovde i onda i sve to tako.